Izabranice Uroša Bregara u narednih desetak dana će trenirati u Staroj Pazovi do 1. decembra kada je predviđen put u Španiju, a u okviru priprema selekcija Srbije će odigrati i dve kontrolne utakmice protiv Severne Makedonije 27. i 29. novembra. Ovde imamo sjajne uslove, trenirat ćemo puno, bit ćemo koncentrisani na to što nam sledi i stvarno se nadam da će biti najbolji mogući rezultat po nas. Svaka utakmica će nam značiti, pogotovo što igramo sa Makedonijom, da vidimo gde smo i da vidimo šta moramo da uvežbamo, gde moramo još malo da radimo. I eto. Svetsko prvenstvo počinje u sredu, 1. decembra, a Srbija će igrati prvi meč u grupi B sa Poljskom, 3. decembra. Dva dana kasnije sastaće se sa Kamerunom, a poslednji duel grupne faze na programu je 7. decembra protiv Rusije.